Nastavljamo, Belami, popodne. U nastavku govorimo i na neke ekološke teme, ali govorimo i o solidarnosti, o onome na čemu smo možda više puta do sada, ajde da kažem, položili ispit kad god nas je neko pozvao, da budemo i humani i solidarni. Možda baš nismo uvek organizovani, možda se za neke akcije solidarnosti i ne zna, ali dobro, ima onih ljudi koji vole to da rade u tišini i da pomažu drugima, pa kad doznate, onda se samo možete obradovati. Zašto? Zato što su ti ljudi prilično mladi, okupljaju mrežu volontera i uglavnom mladih ljudi i dobro je da nisu kao mi stariji koji ponekad zaboravimo, mislimo samo na sebe. Skoro smo pričali o tome da li u nama ima empatije, ima još, ta klica još nije ugasnula i nema razloga da brinemo zbog toga. Nakon višemesečnog prikupljanja garderobe s ciljem da pomogne ugroženima i podeli je onima kojima je najpotrebnija, džedejski pokret iz Niša je u toku protekle sedmice obišao Centar za porodični smeštaj i usvojenje i Dom za smeštaj odraslih lica sa smetnjama u razvoju u Kulini. Često zaboravljene, a naročito danas u vreme pandemije. Reč je o humanitarnoj akciji u okviru koje je ovim ustanovama donirana garderoba, a koju su prikupili niški džedaji u saradnji sa firmom Outsource Insurance Professional, OIP, ili OIP, kako znaju neki da kažu. Ovo je samo razlog zašto smo u goste pozvali Miloša Antića ispred džedejskog pokreta. Dobar dan, dobroveče pre svega i dobrodošli. Da, pomeren je sat, pa je sad večer već u katastrofa. Mnogo mi rano pada mrak. Pa dobro, bilo dan ili noć, meni je baš drago što ste me pozvali u emisiju da kažemo nešto o akciji za nama koja se desila. Znači, mi smo, zahvaljujući jednoj platformi koju su pokrenuli iz Beograda, gde su olakšali svim organizacijama, u pitanju je Green platforma, koja je olakšala svim organizacijama koje bi želele da se uključe u rešavanje problema, a to je donacija odeće onima kojima je to potrebno. I mi kad smo se upisali na tu mapu, naravno doneli smo odluku da je to nešto što imamo kapaciteta da možemo da iznesemo kao udruženje koje ima veliki broj volontera i veliki broj ljudi aktivnih u samom pokretu. I registrovali smo se tamo, to je bio prvi korak i onda je bilo neverovatno koliko su građani odmah počeli da interaguju sa nama. I onda na onaj odgovor da li empatija postoji u ovom gradu i to je ono što mi je inspirisalo da napišem post nakon ove akcije, to je da u ovom gradu stvarno žive vrhunski ljudi, znači. I uopšte, ja kažem, zao čovek ne postoji, znači. Postoji čovek i sve te neke, da kažemo, zle osobine i stvari, to nisu deo naših ljudi. Naši ljudi su izvrsni, a to zlo svakog od nas napada manje više svaki dan i mi se borimo protiv toga. Ali na kraju kad se rezimira, da, skupili smo pola tone odeće za 3 meseca. I to je strava stvar, znači. Moglo to da bude možda 8 tona, moglo da bude i 5 kilograma, opet nije važno. Data je prilika ljudima da mogu da daju. I to je ono što mi sa percepcije džedejskog pokreta i vizija jeste da što više omogućimo ljudima prilike da mogu da daju. Evo, šta je to uključilo? To je uključilo 30 volontera pokreta. To su sve, da kažem, deca od 16 do 21, 22 godine koji su morali da primaju tu robu, morali su da filtriraju tu robu, jer ta roba ima, znači, prvo da vidimo, jako nam je važno bilo da to bude nešto što je čisto, nešto što nije pocepano,
takođe stiže nam. Naravno, u tim svim stvarima, mi smo se tamo deklarali da prijemamo robu samo starosti, da kažem, za ljude do 35 godina. Znači, to nam je bila neka ciljna grupa. I opet i tu moralo da se filtrira. Pa onda na muške i na ženske, pa onda na dečije. Po veličini. Pa onda, pa ajde kažemo i po veličinama, ali na primjer mi smo tu napravili strategiju da to bude, ne znam, bebi odeća, pa onda dečije do 5 godina, pa od 5 do 7, nekako po tim nekim uzrastima gde deca dođu do nekih univerzalnih veličina, M, L, XL i tako dalje, ali to je puno posla, znači to je... Oni su sigurno potrošili... Pa dobro, to nije jednostavno, pa ta količina robe merena u tonama, to... Samo kad pogledate jedan izlog, to je malo. Pa, mislim, ako ću kažem, trebala je neka posvećenost, trebala je neka prisutnost, trebalo je da oni nauče da slušaju svog koordinatora koji im govori šta treba da rade. Bilo je situacija gde je trebalo povećati efektivnost, pa su morali da unaprede sistem filtrirane odeće. Znači, tu postoji hiljade progresa koje se kroz taj proces davanja dešavaju svim tim ljudima za njihov lični napredak. Kada bi se ta roba sredila i kada bi se upakovala u džakove, trebalo je pronaći kome tu robu dostaviti, da ta roba završi na pravom mestu, da se ne nađe... E da, i to je bitno da se kaže. Centar za porodični smeštaj, dom za smeštaj odraslih sa smetnjama u razvoju, razni drugi domovi, deca bez roditeljskog staranja, ima ih onoliko u našem gradu. Ali sve su to, da kažem, institucije koje se bave kategorijama ljudi izuzetno osetljivih. I naravno, kada treba da im donirate, morate milion drugih institucija da prođete i da kontaktirate da biste došli do ljudi kojima želite da odnesete tu svoju donaciju. Kako je to sve funkcionisalo? U situaciji COVID-a to ide otežano. Znači, većina institucija prima robu, odnosno recimo Crveni krst i još neke institucije traže da ta roba mora biti provučena kroz hemijsko čišćenje. Naravno, mi nemamo ni sredstava, mi smo neprofitna organizacija, lično mi, ali čak i ni kompanije prosto nemaju ta sredstva da sada svu robu koju sakupe šalju na hemijsko, to ispada otprilike 500 do 800 dinara po nekoj po kilogramu, mislim, to je opet neko ulaganje i opet to je taj put kojim se prosto se ređe ide. Logično da ljudi i fizička lica, niko se ne bi uključio u akciju kada bi morao prvo da ode, da plati 2-3-4 hiljade hemijskom čišćenju pa da nam donese robu. Ali, hvala Bogu, mislim, i u celoj priči naši su se ljudi koji su fleksibilni. Kad kažem fleksibilni, hoću da kažem da nam veruju i čuli su način na koji mi primamo robu, filtriramo robu i stvarno svaka odeća koja je došla od nas, znači miriše na čisto, nije pocepana, nema fleke i potpuno izgleda, ja bi je nosio. Koristljiva, da. To je koristljiva, je potpuno. Znači neke stvari su stvarno fantastične. I ljudi su donosili čak i nove stvari, skoro uopšte i nenošene. Znači građani su odreagovali savršeno. I uopšte nismo očekivali da će toliko, opet je digitalni poziv. Znači, mi nismo napravili kampanju na digitalnim mrežama, e, ljudi, akcija sa kupljenja sredstava. Znači, to je poteklo od jednog čoveka u sobi koji kaže, ja hoću da doniram odeću, pa je morao da ukuca na Google doniranje odeće, pa je došlo do nas. A tek da smo napravili kampanju, pa ne bismo znali gde tu odeću da skladištimo. Ono što me zanima, kako ste stupili u kontakt sa Centrom za porodični smeštaj, pa i sa Domom u Kulini? Sa Centrom za porodični smeštaj već imamo dugu saradnju kroz projekat Sila prati hrabre, gde decu iz centra radimo s njima edukaciju na Vlasini i već dve godine uspešno i fundraizujemo novac i vodimo prvi put 10 deteta, drugi put je bilo 14, vodimo ih na Vlasinu gde s njima radimo, da kažem, edukacije za njihovo lično usavršavanje, jer oni tad otprilike u tom nekom periodu i završavaju program socijalne zaštite i onda posle pitanje šta je sledeći korak. Tako da tu smo već dobru saradnju imamo sa njima i tu nikakav problem nije bio. Ono što nas je oduševilo jeste saradnja sa Centrom Kulina, sa Domom Kulina, gde smo naišli na jednog, da kažem, na direktora koji je toliko jedan sposoban čovek i toliko nas je oduševio, sproveo nas je, znači, prvo deca koja su tamo došla, koja su svi ti volonteri, su upoznali jednog vrhunskog lidera
koji je stvorio od doma Kulina takvo jedno održivo domaćinstvo, takav jedno održivi objekat. Znači, oni imaju i svoje grejanje. Pa u rizicima kad nema grejanja, šta je plan B za grejanje? Imaju svoju kuhinju, imaju svoje prodavnice. Znači, bukvalno imaju srne, imaju veverice. Stvorili su predivan jedan mikrokosmos i njegovi otvorili su svoju sobstvenu bolnicu. Imaju svoje aparate, regen aparate, ne znam, za doper aparate i tako dalje. Imaju svoju medicinsku, to pre sve nije bilo. To je čovjek uspio da uradi za 6 godina. Hoću da kažem da pored toga što su deca na licu mesta se upoznala kako izgleda i da kažem koji su korisnici tog doma i uopšte čuli prvi put za takav dom, čuli su jednog lidera koji je uspio 6 godina kroz svoju posvećenost sa dve ruke, koji je pritom vrlo skroman čovek, koji je vrlo posveđen, ali kaže, kod mene ovdje ne mogu da rade ljudi koji ne vole ljude. I meni je to bilo win-win situacija da naši mladi čuju od jednog starijeg čoveka, što vi kažete, među starijima vaše generacije možda nema toliko empatije, ima i tekako, ima primjeraka koji su vrhunski ljudi, koji tekako sa svojom mudrošću mogu da inspirišu nas mlade, a i da kažem, i na mladima je da upumpaju neku novu energiju u starije i da ih malo prodrmaju i da se to počne da se dinamično naša zajednica prosto artikuliše, menja i uzdiže u jednu svest koja će biti pametnija, mudrija, inteligentnija i to ono što nam treba. Drago mi je da mogu da čujem takvu priču o tom domu u Kulini, tim pre što je ovaj dom svojevremeno, ja sad ne znam, to su neki nevladine organizacije, dolazile, kontrolisale, pričale kako tu nisu uslovi humani za ljude koji tamo borave i tako dalje. I drago mi je da možemo da čujemo ovako iz prve ruke, jer vi ste pre 4 dana bili tamo i donirali tu garderobu koju ste prikupili. Ova firma koja se bavi osiguravanjem, osiguravajuća kuća u stvari, osim što eto i na taj način možda negde nas edukuju da bi tako mogli da se zaštitimo i da činimo dobro, pre svega sebi pa i drugima, se vrlo priključila celoj ovoj priči prikupljanja garderobe. Pretpostavljam da niste svu garderobu odneli ovim dvema institucijama, jer to je, koliko smo rekli, koja je to količina garderobe? Znači, većinu jesmo. Većinu jesmo, posebno dom u Kulini, jer njima stvarno treba dosta odeća, znači otprilike u konsultaciji sa njima također dosta paketa su pakovane i slate tako što smo dobijali informacije po različitim Facebook grupama koje su to porodice, da kažem, socijalno ugrožene po raznim brdima po Srbiji da žive zabačeno, pa smo slali direktno u nekim gradovima i ljudima koji bi njima to dostavili ili lično na adresu tim ljudima. Znači niste se samo ograničili na Niš? Nismo. Ono što je važno pomenuti vezano za OIP kompaniju, to je samo primjer kompanije koja je rešila da u kulturu svoje firme i svojih zaposlenih prosto integriše tu jednu svest da njihovi zaposleni, pored toga što rade, da razmišljaju u nekom malom delu mozga, ok, ja radim ovdje i da, ja imam porodicu, ali ja mogu i tekako još i da doprinosim. I da, jako je važno da zaposleni, zamislite kad bi u svim firmama u Nišu, ja kažem na svetu, ali eto kod nas u Nišu, misli lokalno, deluju globalno, sami nekako gurali management firme da kažu, ljudi, mi radimo ovdje, ali hoćemo i da rešavamo probleme u Nišu. Koliko bi onda organizacije i mlade i mislim sve organizacije civilnog sektora koji se bave rešavanjem nekih problema lakše dolazili do finansiranja, lakše dolazili do resursa. Jer ta komunikacija je trenutno, mi smo dugo na terenu i veoma je slaba ta komunikacija. To je upravo ono što Dželjski pokret i hoće da se založi, a to je da napravimo jedan dobar network i da što više povežemo nevladine organizacije, korporativni sektor i državne institucije. Znači, jedinstvo mora da se stvori. Tu više nema kompromisa prema tome. Tu u ovakvim situacijama, kad su problemi našeg društva u pitanju, tu nema više, tu nema mesta za podele. Podele su iluzorna stvar u toj priči. Postoji problem i samo postoji kako ćemo ga rešiti. I naravno, osoba, firma, šta god daje, donese najbolje rešenje. To je najbolje rješenje, mi svi ostali samo možda se zahvalimo i aplaudiramo jer su oni najprofesionalnije pristupili rješavanju problema. I to je ono što je zapravo
u kom pravcu želimo da idemo. I ovim putem i pozivam sve ostale kompanije u Nišu da nam se jave. Mi smo tu da im damo taj, da kažem, jedan filantropski uvid u situaciju u Nišu i da što više jačamo tu mrežu kompanija koje bi, eto, da kažem, kroz nas došli do drugih udruženja, jer mi bismo ih uputili kome šta potrebno, da smo tu na terenu, znamo informacije, znamo u praksi kako ko ima potrebe. Lepo je to sve čuti od vas i lepo je da to sve polazi od mladih ljudi i onda će neko reći da, kako to kod nas obično biva. Verovatno sarađuju sa nekom političkom partijom, pa tu imaju leđa, pa onda, je li ima toga? Ja nemam... Ja koliko znam, džedejski pokret okuplja mlade. Mi smo... Ovo su firme koje imaju svoje poslove, koje nemaju veze sa politikom. Svako, naravno, može da uradi neko osiguranje preko neke osiguravajuće kuće, bio političar ili ne. Ja... Ali upravo to želim sada da objasnimo, da neko ne pomisli da iza vas stoji neka politička partija, pa imate prolaz i imate toliko uspeha. Ne. Jedini prolaz za sve što je džedejski pokret u ovih 8 godina uradio je naš entuzijazam i iskrenost je otvorilo srce svakog čoveka koji može da sedi u državnoj instituciji ili u nekoj firmi ili u nekom udruženju ili bilo ko. To je samo konekcija od srca do srca i čista jedna surova iskrenost u težnji da ovo društvo bude bolje. Mislim, bilo kakvo etiketiranje i bavljanje etiketiranjem nas iti bilo koga je gubljenje vremena. Veoma se lako vidi iskrenost u nečemu i to je nešto što je, nama je iskrenost, to je naše gorivo, mi na tome radimo. Mi smo neprofitni, svako nas odvaja Boga Oca vremena, pogotovo moja ekipa u core timu koji su Bogom dani ljudi koji su sa mnom, što mogu da imam takvu ekipu ljudi koja je tu da može da se bavi logistikom, da nam napravi kampanju, odnosno za fundraise kampanju i marketički pokrije to. To su sve ljudi koji imaju, eto da kažem, neke naše, za naše podneblje, platice i rade i odvajaju vreme da služe ljudima u našem gradu. Mislim, ko bi etiketirao tako nešto i kogod pomisli na tako nešto, ja samo mogu da se, da kažem, ono, da mu nekako oprostimo da što pre uvidi istinu i to je ono što najviše možemo da uradimo. A što se tiče reči politika, ja volim da kažem, politika jeste važna stvar. Moja majka je uvek imala politiku da moja soba treba da bude sređena, a ja nikad nisam uspeo u toj politici njenoj, ali meni je nered moja politika. Tako da svaka porodica treba da ima svoju politiku, svaka firma ima svoju politiku i svaka država ima svoju politiku i to je nešto prosto normalno, ali ne treba odlaziti u fanatizam i ne treba odlaziti u neko etiketiranje. Znači, prosto samo ajde da budemo svi iskreni i naše društvo će u toj iskrenosti da prosto pronađe svoj put. Nema tu, to treba biti beskompromisno. To sam htela da čujem. Ostanite vi takvi kakvi jeste, iskreni, vredni, budite ljudi jer ste do sada više puta dokazali da jeste to i da ste potpuno svoji. Ono što mene još zanima, da li ima možda nagoveštaja da će se desiti uskoro slična ovakva akcija kao što je bila prošle nedelje? Da. Od 15. decembra nastavljamo dalje da radimo, samo sad već malo naučeni, pošto u jednom momentu smo morali da preskačemo ovdje u našim prostorijama koje nisu baš nešto velike i sad smo pronašli i još uvijek radimo na tome da nađemo malo veći prostor da možemo da skladištimo to, malo ćemo bolje napraviti sam proces filtracije, da već ljude unapred pripremimo, da nam oni kod kuće pripreme, zaista mnogo posla oduzima, ali eto, obavestit ćemo ljudi, sad će već to biti otvorena kampanja koja će trajati, da to eto prosto bude kanal na koji ja i molim sve institucije, počev od socijalnog i ostali koji imaju korisnike kojima bi to bilo potrebno, vlasnike Facebook grupa, javite nam se i tu smo da napravimo da taj protok bude dinamičan, da bude brz i da prosto brzo, da roba stiže tamo gde treba na efikasan i efektivan način, to je sve. Kako beše onaj vaš pozdrav, may force be with you?
Da. Jer 4. maja slavite dan. Da, svakog 4. maja je dan Ratova zvezda i eto, to je nešto što je, da kažem, kultura koja je došla sa zapada, ali je toliko, da kažem, u tim Ratovima zvezda je smešteno 8000 godina činjenica iz istorije naše civilizacije na globalnom nivoju, kad je nešto tako jako. To je moj dečački san od samog starta, da su vitezovi, džedeji, oni koji donose, koji se bore za iskrenost, koji se bore za tu svetlost i za znanje i trudimo se da pronađemo metode na koji način ćemo to da artikulišemo sa našim ljudima u zajednici i na taj način i radimo mentorski sa ljudima i trudimo se da podignemo kapacitete ljudi koji dođu kod nas, da to ne bude čovjek koji će samo ići na posao, u kazandžijsko popiti kafu i čvakati daljinski kući, nego da to bude čovjek koji će shvatiti da je dobiti život ovdje na planeti jedan luksuz, jedan vrhunska prilika da izvučeš 100% maksimuma od sebe i greote da gubiš vreme. To je vreme veoma značajna stvar i ljudi su predivni. Mi ovdje u Nišu imamo sve što nam je potrebno, imamo bogatu prirodu, imamo lepe resurse, imamo dobre ljude. Ajde da se okrenemo ka tome. Znači, da ne gledamo nazad i da ne gledamo loše, nego samo dobro i gura i napred. To je najbitnije. Miloše, mnogo hvala. Hvala i vama što ste me pozvali. Bio je ovo Miloš Antić ispred džedajskog pokreta u Nišu. Eto, vidite kakve mi mlade Nišlije imamo. I reče Miloš, imamo divnu prirodu, imamo sve nam je Bog dao, samo to sve treba čuvati, unapređivati i malo više brinuti. Kada su neke ekološke teme u pitanju, za kraj smo ostavili jednu priču koja se odnosi na sakupljače sekundarnih sirovina. U Nišu ih je aktivno oko 2000, a u Srbiji oko 30 do 50.000. Većina njih nema zaštitnu opremu, nisu edukovani o tome kako da zbrinu različite vrste otpada. Ministarka za zaštitu životne sredine Irena Vujović kazala je da će država u ovom slučaju sprovesti dodatnu edukaciju, ali nije rekla ništa što se tiče opreme za prikupljanje sekundarnih sirovina. Evo te priče.